Jel možete da verujete da sam samo prošle godine pravio specijal za 10.000 subscribera, a vidite gde smo sada. Ništa. Q&A 4. Idemo. Kao i svaki put do sada, izdvojio sam malo vremena na početku videa da vam se još jednom zahvalim na 100.000 subscribera. Još smo tu brojku prešli na moj rođendan, tako da mogu da kažem da je ovo najbolji rođendanski poklon koji sam do sada dobio. Povodom ovog specijalnog milestone-a, osim odgovaranja na vaša pitanja, pripremio sam još nešto interesantno, kako bi se ovaj Q&A video malo razlikovao od ostalih. Time ćemo da se bavimo posle, a vi ako do sada niste, ostavite like i subscribe, pa da sledeći put ovo radimo nakon još neverovatnije brojke. Da ne dužimo mnogo, prelazimo na vaša pitanja. Kad će kraj videa? Evo upravo sada. Moša! Sad idemo ozbiljno na pitanja. Da li si očekivao da ćeš do ovdje dogurati kad si počeo da snimaš? Znao sam da ću jednog dana doći do 100k, samo nisam mislio da će to biti ovako brzo. Krajem prošle godine sam zadao sebi zadatak da to ostvarim do kraja ove godine, ali nisam očekivao da će se to desiti baš na moj rođendan. Da li ćeš kupiti Silver Play Button? Naravno da neću. Silver Play Button se dobija besplatno kad pređeš 100k. Gde ćeš držati Silver Play Button i Gold Play Button kad ih dobiješ? Kada budem živeo u svom stanu, verovatno u svojoj kancelariji na zidu, tako da kada podignem pogled od monitora tokom editovanja, imam podsjetnik zbog čega ovo radim. Da li misliš da ćeš doći do 1.000.000 subscribera? Iskreno, ne mislim da hoću. Dokažite mi suprotno. Koji bi specijal napravio za 500k ili 1.000.000 subscribera i hoćeš praviti još Q&A videa? Za svaki novi milestone će da bude Q&A. Ako nije pokvareno, što bi ga menio? Da sad dođeš do 1.000.000 subscribera, šta bi uradio? Q&A video. Da li imaš cilj za sljedeću godinu, šta bi sa podcastima i da li ćeš praviti merch? Što se tiče ultimativnog cilja, bilo bi idealno ako bi YouTube mogao da mi postane posao. Nažalost, to je malo preambiciozno, tako da uz to imam i par realističnijih ciljeva na listi. Što se tiče podcasta, to bi i moglo da bude ostvarivo, čak i sve spremno, samo treba da sednemo i snimamo, ali vremensko usklađivanje nam uvek pravi veliki problem. Nadam se da će to da se popravi kada postanem full-time YouTuber. Kada je merch u pitanju, to je možda najostvarivije, jer imam nekoliko dizajna u planu, samo treba da se naprave i pošalje u prodavnicu. Pored toga, hteo bi da napokon završim rekonstrukciju oba kanala. Neke serijale nisam u potpunosti prebacio na drugi, a na drugom kanalu nikako da započnem par originalnih serijala koje sam imao u planu. Ako gledamo na broj subscribera, mislim da bi ostvarivo bilo da do kraja godine dostignem 150k. Možda 200, ali 150 mi je realističnije. I uz sve to, ne bi bilo loše da dobijem nekog stalnog sponzora, ili makar nekoliko čestih. Da li si čuo za igricu Folk Hero? Naravno da jesam. Šta možeš da mi kažeš o igrici Folk Hero? Folk Hero je akcioni slasher sa roguelite elementima koji se odvija u svetu slovenske fantazije. Od ljudi koji su nam dostavili veoma pozitivno prihvaćene igrice, kao što je Cross Out, dolazi nova igra inspirisana popularnim roguelike igrama koje svi znamo i volimo. Ono što ste na prvi pogled mogli da primitite je interesantan pixel art dizajn igre sa zanimljivim, ali ujedno i komičnim animacijama koje samo mogu da vam poboljšaju iskustvo ukoliko ste ljubitelj toga. Također, igra je koincidentno izašla na isti dan kada sam dostigao 100.000 subscribera, što je ujedno i moj rođendan, tako da je više nego prikladno za mene da pričam o njoj. Kako se igra Folk Hero? Vi kontrolišete heroja čiji je zadatak da preživi na ostrvu boreći se protiv raznih neprijatelja sa raznovrsnim sposobnostima i usput pronalazeći blago i upgrade-ove koje će vašeg heroja učiniti moćnijim. Igra je dosta izazovna, tako da pripremite se da umirete gomilu puta. Ali kao i sa svim roguelite igricama, pojedini elementi vam se prenose iz neuspelih pokušaja u svaki sledeći, tako da se svakim novim pokušajem sve više i više približavate cilju. Gde mogu nabaviti Folk Hero? Folk Hero je dostupan na Steamu preko prvog linka u deskripciji ovog videa. Obavezno kliknite na taj link, preuzmite Folk Hero i izazovite sebe i svoje sposobnosti. Jesi li ti to upravo neprimetno uglavio sponzora u svoj Q&A video? Naravno da jesam. Ne zaboravite da kliknete na prvi link u deskripciji, jer na taj način dosta pomažete meni, a uz to podržavate i sponzore koji su otvoreni za saradnju sa kreatorima kao što sam ja. Veliko hvala Targem Games na saradnji, a vas još jednom podsjećam da kliknete na prvi link u deskripciji. Daću vam malo vremena da to uradite, pa se vraćamo na video. Da li si zadovoljan kvalitetom svojih videa i streamova? Naravno, da nisam ne bih ih ni pravio. Da li ti je ikada naporno da edituješ ili snimaš video? Uvek je naporno, ali je vredno napora. Koji program koristiš za editovanje videa? U deskripciji imate link na kojem su izlistani svi programi koje koristim, kao i sve moje specifikacije računara i opreme. Listu ažuriram svaki put kada se nešto promeni. Koliko ti vremena treba da napraviš koji video i kako izgleda taj proces? Ja na svom kanalu delim videe na duge, kratke i šorceve.
Duge su najkomplikovaniji jer njihov proces pravljenja sadrži najviše koraka. Pre svega, moram da imam ideju. Bez nje ne mogu ni da započnem video. Kada mi padne na pamet ideja, ja volim da vizualizujem ceo video pre nego što se upustim u pisanje scenarija. Jer na taj način znam da li uopšte ima poente praviti video na odgovarajuću temu. Ako nema mnogo toga da kažem o nečemu, onda nema ni potrebe praviti video. To je za mene prazan sadržaj i to uvek izbegavam da radim. Kada izdefinišem ideju, onda započinjem proces istraživanja, gde se trudim da prikupim što više korisnog materijala za video. Ako pričam o nekom filmu ili igrici, onda ih naravno gledam ili igram makar jednom, nekad i više puta. Možda pogledam neki promotivni materijal i pročitam Wikipediju za slučaj da i tu postoje neke interesantne informacije. Za ostale teme, kao što je na primjer bio anime video, proces istraživanja je malo drugačiji, ali je svakako neophodan da bi se napravio kvalitetan video. Kada sam u potpunosti istražio temu, onda se bacam na pisanje scenarija, što je definitivno najteži korak u cijelom procesu, ali isto tako je i najbitniji. Prilikom pisanja moram da vodim računa o tome da jasno prenosim željenu informaciju u svakoj rečenici, da efikasno prelazim sa poente na poentu, znači da se ne zadržavam mnogo na jednoj, niti da mnogo brzo skačem sa jedne na drugu, i možda najbitnije od svega, da ubacim dosta komedije. Kako bih se osigurao da svaki scenarijo koji pišem ispunjava ove kriterijume, povremeno ga iščitavam od početka do kraja na način na koji bi ga snimio i prepravljam delove za koje osjećam da nisu dovoljno dobri. Kada je scenarijo završen, onda prelazim na snimanje, što je najlakše, ali fizički najnapornije. Nakon toga započinjem proces editovanja, što je najkompleksniji proces od svih. Prvo što moram da uradim jeste da pronađem odgovarajuću muziku za video, što nekad ume da bude teško, ali YouTube Audio Library me do sada nije izneverio. Odatle nabavljam svu muziku za video, jer je copyright free, pa ne moram da se brinem za claimove, a onu koja mi se baš svidi koristim više puta, kao što možete da čujete. Kad pronađem odgovarajuću muziku, onda u program za editovanje ubacim svoj glas i izeditujem ga uz nju bez ikakvih vizuala, jer na taj način definišem dinamiku videa. Tek kada to završim, imam informaciju o tome koliko okvirno traje video. Nakon toga ubacujem vizuelni materijal i zvučne efekte, što može ići jako brzo ili jako sporo, i sve između. Pronalaženje odgovarajućeg vizuelnog materijala znatno može da uspori proces editovanja. Kad god mogu, trudim se da koristim slike koje sam koristio u prethodnim videima, ali često se dešava da sam primoran da pronađem ili napravim nove. Više puta mi se desilo da sam proveo bukvalno sati kreirajući nešto što je na ekranu prisutno samo par sekundi, ali ja uvek sebe tešim tako što kažem da je video za toliko bolji. Pronalaženje zvučnih efekata je još komplikovanije, jer u većini slučajeva ne znam ni kako da opišem zvuk koji sam zamislio, pa onda ne mogu ni da ga pronađem. Ali na kraju, kada sve lepo izeditujem, onda pogledam ceo video od početka do kraja i ispravljam sve greške koje primetim, a usput beležim i momente koje mogu da isečem za šorceve. Nakon što sam siguran da neću više praviti izmena na videu, onda započinjem proces pisanja srpskog i engleskog titla. Ovo nije komplikovano, samo je suvoparno i treba voditi računa o tajmingu, pogotovo kada su šale u pitanju. Verovatno niko od vas nije primetio, ali za pojedine šale koje je bilo jako teško ili gotovo nemoguće prevesti na engleski, bio sam primoran da ih promenim. Tako da ako pogledate moje videe sa engleskim titlom, vidjet ćete neke nove šale koje ne postoje u srpskoj verziji. Nakon što i to završim, trebalo bi da je video gotov, zar ne? E pa grdno se varate. Sljedeći korak je jednako bitan, ako ne i bitniji od svega što sam do sada uradio, a to je kreiranje thumbnaila. Ovaj korak najviše mrzim, jer uvek taman kad pomislim da sam završio video, setim se da moram i to da uradim. A do tada sam već uveliko kreativno istrpljen, pa ne znam više ni šta da napravim. A kad uspijem da isprdim nešto, onda izrenderujem video sa svim zabeleženim šorcevima i uploadujem ih na YouTube. Potom sredim svima deskripciju i ostalu metadatu i onda ih sve pogledam još jednom od početka do kraja za slučaj da je neka greška nekako uspjela da se provuče tokom moje prve revizije. Kada sam se uverio da je sve kako treba, onda pripremim sav promotivni sadržaj za ovu i za ostale društvene mreže i nakon što je sve to gotovo, video je napokon spreman da ide public. Za kratke videe, ovaj proces je malo prostiji. Pre svega, ne postoji istraživanje, jer sve što u njima pišem je uglavnom iz moje glave. Uz to, kratki videi su kraći od dugih, jel te? Tako da i svi koraci zahtevaju mnogo manje vremena da se ispune. Također, za ove videe je lakše praviti thumbnail, jer uglavnom imam template koji samo izmenim u skladu sa temom videa. Za šorceve je ovaj proces najprostiji, jer kao i za kratke videe, istraživanje ne postoji. Ali također ne moram ni da pravim thumbnail, jer ih YouTube ne dozvoljava za šorceve. Uz to, za šorceve ne moram da pravim nikakve isečke, tako da imam samo jedan video koji treba da spremim za sve društvene mreže. Najkomplikovanija stvar kod pravljenja šorceva je zapravo osmisliti ideju koja je dovoljno interesantna, ali u isto vrijeme dovoljno kratka da može da se ispriča u manje od minut. Što se tiče drugog kanala, tu je potpuno druga priča, jer videi nisu skriptovani, a i
većinski su isečci sa streama, tako da kod njih ne postoji istraživanje, scenario, snimanje i titlovanje. Van toga, sve ostalo je isto kao i za duge videe. Sada kada ste upoznati sa mojim procesom kreiranja svakog tipa videa, možete otprilike da pretpostavite koliko mi je vremena potrebno da napravim koji, uzimajući u obzir da svim radnim danima osim petkom imam na raspolaganju samo 4 sata da se bavim YouTube-om. Vikendom imam malo više vremena, ali samo ako nemam neku drugu obavezu koja često može i da mi oduzme ceo dan. Potrudite se da učinite da mi YouTube postane posao, pa nećete morati ovoliko da čekate nove videe. Zašto snimaš pa ne snimaš 2 do 3 mjeseca? Upravo sam objasnio. Kako bi ocenio svoj edit? Iskreno, za moje potrebe, moj edit je čista čarobnjačka. Ali ako pričamo o potrebama YouTube algoritma, onda bih rekao da je puna brada. Planiraš li podeliti neke od svojih grešaka tokom snimanja? Koliko god vi mislili da je to interesantno, verujte mi da uopšte nije. Nikad se ne dešava da prilikom snimanja pogrešim na taj način da bude smešno. Uglavnom mi se dešava da samo zastanem jer sam se pogubio u tekstu ili sam sve pravilno rekao, ali mi se ne sviđa način koji sam naglasio neki deo rečenice, pa moram opet da snimam. Neuspjele snimke nikad ne čuvam jer me samo usporavaju tokom editovanja, tako da ne bih ni imao šta da vam pokažem. Kakav tip videa najviše voliš da snimaš? Sve što sam do sada napravio sam hteo da napravim, ali šta mi se tačno pravi u datom trenutku uvek zavisi od toga kako sam raspoložen. Lego Batmani ili Spider-Man 3 recenzija, koji je bolji? Lego Batmani mi je i dalje za nijansu bolji. Taj video sam samostalno odlučio da napravim, a Spider-Man 3 ste vi za mene odabrali preko ankete. Da li si više snimao Lego Batman ili Spider-Man 3. Pa s obzirom na to da sam za Lego Batmane pored glasa morao da snimam i vizuale, taj video sam duže snimao. Ali to ste i sami mogli da zaključite prema tome kolika je bila pauza pre nego što je izašao koji video. Najveći izazov na YouTube-u i kako si ga prevazišao. Najveći izazov mi je nadmašiti Lego Batman video po kvalitetu. Još uvek ga nisam prevazišao, ali mislim da će uskoro. Omiljena tema koju si obradio i zašto? Lego Batmani. Jednostavno su se sve kockice poklopile da taj video ispadne toliko dobar. Da možeš da vratiš vrijeme unazad, šta bi promijenio? Maksimalno bi se fokusirao na videe kao što su Drutterlands i Lego Batmani. Šta te je motivisalo kada ti videi nisu prolazili dobro i koji video je prošao lošije nego što si očekivao? Stvar je u tome da to ne radiš za uspeh, nego zato što ti je zabavno. Uspeh je sekundaran. Ako nemate motivaciju za pravljanje videa, možda pravljanje videa nije za vas. Također, ja na svaki video koji nije dobro prošao gledam kao priliku za poboljšanje. Gaming videi mi nisu prolazili baš najbolje, prebacio sam ih na drugi kanal i fokusirao se više na skriptovan sadržaj i kanal je procvetao. Recenzija za GTA San Andreas u koju sam uložio toliko vremena i truda je užasno prošla, pa sam promijenio pristup pravljenju recenzija i prva sljedeća koju sam izbacio je jedan od najboljih videa koje sam do sada napravio. I uz sve to, nikada nisam jurio trendove ili koristio prečice, jer sam siguran da je moj sadržaj dovoljno kvalitetan da se samostalno probije. Kako podnosiš pritisak i kako održavaš motivaciju? Ukapirao sam da je najbitnije da uživam u tome što radim, a publika će doći vremenom. Umjesto da ciljam na to da nadmašim svaki svoj prethodni video, gledam samo da poradim na greškama koje sam u njemu napravio i ne ponovim ih u sljedećem. Na taj način nikad ne dolazim u situaciju da ja ili bilo ko drugi misli da se pogoršavam. Čak i ako izbacim manje kvalitetan video nego prethodni, jer je taj novi video sam po sebi i dalje kvalitetan. I najbitnije od svega, meni se moji videi mnogo sviđaju. Čak i ako neki ne prođe dobro, bitno mi je da ja u njima uživam. Kako se nosiš sa kritikama i savjetima koje dobijaš od publike? Pravo da vam kažem, ja kritiku jako retko dobijam. Uglavnom dobijam samo pohvale koje mi je uvek drago vidjeti ili hate komentare koje ne shvatam ozbiljno. Ali svakako, ja sam uvek otvoren za kritiku, dokle god je konstruktivna i obrazložena. Ne pada mi na pamet da se sa nekim raspravljam o ukusima. Na koji serijal si najmanje, a na koji najviše ponosan? U zavisnosti od toga koliko sam truda uložio, toliko sam ponosan na svaki serijal. Prema tome možete i sami da zaključite. Kako balansiraš život i YouTube? Računam da je moje slobodno vrijeme uvijek rezervisano za pravljenje videa. Ako imam neki bitan događaj za koji moram da izdvojim vrijeme, onda ga planiram unaprijed i organizujem YouTube oko toga. Uvijek dajem sebi više vremena nego što mi je potrebno da završim svaki video, jer računam da može vrlo lako da se desi da sam na neki dan previše umoran ili nedovoljno raspoložen da se bavim videima, pa da ne bih morao da radim na silu, imam koji dan lufta. Da li si ikad zamišljao da će ti YouTube postati posao? Da, gotovo svaki dan. I to ću zamišljati sve dok mi ne postane. Beskonačna količina para ili da zarađuješ od YouTube-a koliko sada zarađuješ od posla? Beskonačna količina novca, naravno. Koji ludak bi odabrao drugu opciju? Da li si ikad razmišljao da odustaneš od YouTube-a? Svaki put kada sam totalno neraspoložen da se bavim bilo čim vezanim za YouTube, razmišljam kako bi mi život bio opušteniji da se uopšte time ne bavim. Radio bih svoj regularan posao, onda bi se vratio kući i samo igrao igrice, gledao YouTube i uživao. Ali onda sljedeći dan shvatim da istinski želim da se bavim YouTube-om, tako da mi je u interesu da se time bavim što više, kako bi mi jednog dana to postalo posao.
Šta Panda misli o tvom kanalu? Maksimalno ga podržava, jer što više pregleda, to više prihoda, a što više prihoda, to više bambusa za nju. Zašto si počeo da snimaš? Jedini razlog zašto bi iko trebalo da počne da snima za YouTube jeste zato što mu je zabavno da to radi. Ako imate bilo koji drugi razlog za početak toga, nećete dugo potrajati. Sa koliko godina si počeo da snimaš? Prve videe ikada sam pravio sa 12 do 13 godina, ali za ovaj kanal sam počeo da snimam sa 22. Koje hobije imaš osim YouTube-a? Nemam vremena za druge hobije. Igranje igrice i gledanje YouTube-a ili filmova ne bih smatrao hobijima, ali to je jedino što radim u slobodno vreme pored pravljenja videa. Kako si došao do izreke ne mogu? Poprilično sam siguran da je to samo odrečan oblik glagola moći. Da li si planirao da promeniš dizajn svog lika? Zašto bih to radio? Nema smisla menjati avatara, niti će ikad postojati dobar razlog za to. Moj avatar je moj brand, tako da bih poremetio ceo kanal ako bih ga promenio. Najgora i najbolja stvar kod YouTube-a. Imaš sreće, izbacio sam video o pozitivnim stvarima, a kod Tonija sam gostovao u videu o negativnim stvarima. Odgovor na tvoje pitanje se krije u njima. Linkovi su u deskripciji. Zašto su ti naslovi na engleskom jeziku? Svi moji skriptovani videi, makar u poslednje vreme, imaju engleski titl kako bi ljudi koji ne pričaju srpski mogli da ih gledaju. Vi vidite engleski naslov zato što vam je YouTube na engleskom. Ako biste ga podesili na bilo koji drugi jezik, videli biste originalan naslov koji je na srpskom. Najveća inspiracija sa domaće i strane scene. Najveća je YMS. Jako se ugledam na njegov pristup pravljenju videa, ali van toga kupim inspiraciju od raznih YouTubera koji urade nešto što mi deluje interesantno. Uglavnom su to strani YouTuberi, pošto domaću scenu ne pratim uopšte. Kog YouTubera si najviše gledao? Ne znam za vas, ali ja jednako pratim sve YouTubere na koje sam subscribe-ovan. Ne vidim razlog zašto bi bio subscribe-ovan na nekoga koga ne nameravam da gledam. Ko ti je bio inspiracija za početak snimanja? Kada sam napravio ovaj kanal, što je 2 godine pre nego što sam postavio prvi video, sećam se da su mi inspiracije za pristup videima bili YMS, Todd in the Shadows, Adolf of Buckley, Video Game Donkey, IHE i Ralph the Movie Maker, a za estetiku Grey Day Andrej. Od tada sam uspeo da kreiram svoj stil koji retko kad vuče inspiraciju od nekog drugog, ali i dalje me za razne sitne aspekte inspiriše većina YouTubera koje pratim. Najdraži YouTuber tokom odrastanja? Niga Higa, i danas su mi njegovi stari videi dobri. Šta misliš o Mr. Beastu? Poštujem ga kao osobu, ali ne mogu da gledam njegove videe. Previše su hiperkinetički za moj ukus. Za koje YouTubere misliš da zaslužuju više subscribera? Stefan Simić, Bušimir, Kipox i Serator. Omiljeni domaći YouTuber, Stefan Simić. Jel gledaš Bušimira? Svaki dan. Ne skidam oči s njega, pogotovo kad se tušira. Da li će biti videa sa Tonijem Balonijem? Naravno da hoće. Da li mrziš Tonija Balonija? Ne znam ko je to. Da li te je nekada fan prepoznao? Jeste jednom, ali ne zbog YouTube-a, nego zbog muzike. Da li imaš ime za svoju publiku? Imali smo nekoliko kreativnih ideja, kao što su dlačice ili vijuge, ali problem je u tome što je moja ličnost takva da se ništa od toga nikad neće zadržati. Ja slabo koristim slang, tako da ćete za mene uvek biti gledaoci, jer mi to ima najviše smisla. Da li bi snimao video sa svojim fanovima? Ako misliš na gledaoce koji ne snimaju za YouTube, to je uvek ne. A ako misliš na drugi YouTubere koji su također moji gledaoci, to može da se desi i dešavalo se do sada nekoliko puta, ali mora da postoji neki standard. Kao prvo, ako vaš sadržaj nije dovoljno kvalitetan za moj ukus, nećemo sarađivati. Poradite na sebi i svom kanalu, učinite ga reprezentativnim, pa tek onda organizujte saradnje. Džaba vam publika koju bi gostovanje popularnijeg YouTubera donelo ukoliko vi niste sposobni da je zadržite. Pored toga, morate imati izdefinisan ideju i koncept za video pre kontaktiranja bilo koga za saradnju. Ako me zovete da sa vama igram neku igricu i to je cela ideja, od toga neće biti ništa. Ne poznajemo se, tako da ne možemo da se šalimo kao prijatelji, a meni stvarno ne pada na pamet da zabavljam tuđu publiku zato što taj neko nije sposoban da to samostalno radi. Ako želite da vam gostujem u videu, morate da imate maltene završen video kojim ćete da me kupite. Ovo ne važi samo za mene, nego i za sve ostale YouTubere. Ne očekujte da će bilo ko prihvatiti vaš poziv ukoliko ni sami ne znate šta želite da napravite. Šta misliš o svojim gledaocima? Sviđa mi se to što ste jako pozitivni. Volim da čitam vaše komentare, pogotovo ako ističete neki specifičan moment iz videa koji vam se svideo. A ne sviđa mi se to što, i žao mi je, ali bit ću brutalno iskren, niste dovoljno kreativni. To je glavni razlog zašto nikad od vas ne uzimam ideje za videe. Više od jedan put sam pokušao da vaše ideje uključim u neki video i maltene svaki put sam se razočarao. I dalje ulažem nadu u to da će se vremenom to promeniti, tako da je na vama da mi potvrdite da nije uzaludno. Da li će opet biti meme review? Biće onda kada mi budete dokazali da ste dovoljno kreativni sa svojim memovima da video neće da mi propadne. Da li ćeš napraviti video za drater momente?
Ako želite da napravim video o bilo kakvim specifičnim momentima sa streamova, morate vi da mi izdvojite te momente. Malo je nebulozno očekivati od mene da gledam svoje streamove nakon što su gotovi u potrazi za dobrim momentima koje mogu da isečem za video. Znači, ako ste naletili na neki moment koji može da se iseče za video, ili nekoliko momenata iz različitih streamova od kojih može da se napravi montaža, u komentarima tih streamova lepo ostavite timestampove da bih ja kasnije mogao to da pronađem i pogledam. Da li ćeš praviti videe o zanimljivim događajima iz svog života? Hoću, imam dosta zapisanih ideja, ali imam druge videe koji mi se radije rade, tako da ću se time baviti kada mi se pojavi želja. Kada će biti još videa sa ekipom? U planu mi je, ali morate da imate razumijevanja prema svima njima. Oni se ne bave YouTube-om, imaju svoje živote i obaveze i jako im je teško izdvojiti vreme za snimanje videa, pogotovo ako nisu za to raspoloženi. Da li ćeš praviti specijale za praznike? Jedino u obliku streama, van toga ne verujem. Da li će biti vlogova? Ti mora da si nov ovdje. Dobrodošao. Baci pogled na ostale moje videe, bit će ti jasnije zašto nikada neće biti vlogova. Da li ćeš praviti recenzije knjiga? Neću, ja imam disleksiju i čitanje knjiga mi je samo mučno i nezabavno. Da li će biti još jedan kanal za gaming? Evo ti ga kanal za gaming. Zašto imaš dva kanala? Glavni je za skriptovani sadržaj, drugi je za spontani. Da li planiraš da počneš češće da igraš Minecraft? Da, zapratite drugi kanal ako vas interesuju ti videi. Link je u deskripciji. Hoćeš li snimati neki Minecraft mod pack? Ne, ne volim modove koji uvode previše stvari u igru do te mere da maltene postane druga igrica. Zapravo, uopšte ne volim modove, više volim da igram vanila, ali za pojedinačne videe u kojima radim neke izazove ili nešto slično, otvoren sam za neke proste modove kao što je one iz ovog videa. Da li si ikad igrao igricu za telefon? Ne, ja ni ne posjedujem telefon. Da li igraš pasijans na računaru? Ne, igram ga na telefonu. Koju konzolu bi kupio i zašto? Steam Deck, to je jedino što ima smisla. Da li bi igrao neku Super Mario igricu? Ne, jer ne bih nikad imao ni jednu Nintendo konzolu. Da li imaš predlog za neki sajt za piratovanje igrica? Jako hrabro od tebe da na ovako javnoj platformi od mene tražiš nešto ilegalno. Koja ti je najdraža superherojska igrica? Po defaultu je Lego Batman. Ne igram mnogo superherojskih igrica. Omiljena igra iz detinjstva. Ne znam za vas, ali ja u svom detinjstvu nisam igrao samo jednu igricu, tako da ne postoji samo jedna igrica koja je obeležila moje detinjstvo. Ima i gomila. Da napraviš svoju igricu, kakva bi bila? Imaš sreće, napravio sam dva videa o tome šta bi za mene bila savršena igrica. Ako bih ja pravio svoju, gledao bih da ispratim sve što sam rekao u tim videima. Da li bi igrao igricu koju ne voliš da ti neko plati? Naravno, ali ja bi odredio cenu. Šta misliš o mikrotransakcijama? Dokle god nisu pay to win, ne smetaju mi, ali također je bitno da igrica i bez njih ima sadržaj. Šta misliš o virtualnoj realnosti? Van igrica nema poentu, a ni za njih nije idealno optimizovano. Ne vidim sebe da je ikad u životu nabavljam. Šta misliš o devojkama gamerkama? Iste su kao i ostale devojke, samo imate jednu stvar više koju možete zajedno da radite. Koju moć iz igrice bih hteo da imaš u pravom životu? Blockchain Scribblenauts. U kojoj igrici imaš najviše sati? Gems of War. Da li Gems of War ima neku manu? Ne postoji igrica koja nema ni jednu manu. Šta bi promenio u Gems of War? Prvo, uklonio bi Guild Wars. Najstresniji game mode i jedini koji ne volim, zato što je PvP. Pored toga bi produžio faction event da ne bude samo utorkom, nego makar utorak i sreda, jer je jedan dan premalo za tako dugačak event. I za kraj, napravio bih da u Tower of Doom, kada neko iz tvog gilda scoutuje sobe, svima ostalima u igri piše šta koja soba daje kao nagradu, da ne moraju da se koriste eksterne aplikacije za usklađivanje. Ima još mnogo sitnica, ali ovo su glavne stvari koje mi smetaju. Evo ga i alarm, svi koji ne igrate Gems of War možete sada da se vratite na video, završili smo s tim. Mišljenje o Payday 3. Nisam igrao Payday 3 i ne planiram da ga igram u skorije vreme. Ako do sada niste naučili da ne treba kupovati igrice čim izađu, onda ne znam što da vam kažem. Za par godina ću baciti pogled na to da li se poboljšao, pa ako jeste, onda ću razmisliti da li da ga kupim. Do tada, neću sigurno. Omiljena Plants vs. Zombies igra. Kids, naravno. Ne verujte proceni ljudi koji odgovaraju drugačije. Da li bi igrao Skull Monkeys? I da hoću, ne mogu, jer nema za PC. Ali neću, jer nema veze sa originalom. Zašto preferiraš The Fractured But Whole? Zato što je popravio sve što u Ketsu nije valjalo i dodao još gomilu interesantnih stvari. Da li si igrao neku od Souls igrica? U deskripciji imate listu svih igrica koje sam ikada igrao. Dopunjavajuću je svaki put kada budem igrao neku novu igricu, tako da ako vas zanima šta sam igrao, a šta ne, odgovor na svoje pitanje uvek možete pronaći tamo. Šta misliš o Gospodaru prstenova? Kao i za igrice, u deskripciji se nalazi link za listu svih filmova koje sam gledao i ocenio. Na listi nisu baš svi filmovi koje sam ikada gledao, ali tamo aktivno ocenjujem filmove poslednjih 5 godina. Tako da ako neki film nije na listi, možete slobodno da računate da ga nisam gledao, jer bi svakako morao opet da ga pogledam.
imaš li neki film koji gledaš? Ne znam za vas, ali ja obično kada sednem da gledam film, odgledam ga taj dan. Ne razvlačim ga duže od toga. Da možeš da gledaš samo jedan film do kraja života, koji bi bio? U toj situaciji ne bih uopšte gledao filmove. Gledao bih samo YouTube i serije. Omiljena miniserija. Černobil. Mišljenje o Breaking Bad i omiljeni lik. Verovatno najbolja drama koja je ikad napravljena. A što se tiče lika, to mislim da je očigledno. Koje žanrove najviše voliš da gledaš i da li voliš horror? Ja nemam problem da gledam bilo šta, dokle god je zabavno. Omiljeni DreamWorks film. Shrek. Omiljeni Disney film. Lion King. Marvel ili DC? Ja sam samo filmove gledao, tako da Marvel. Omiljeni superheroj i zlikovac iz Marvel i DC? Nemam pojma, nisam toliko investiran. Ko ti je najbolji Peter, Spider-Man i kombinacija oba? Tom Holland za sve. Kako bi ti napravio svoj superherojski film? Ja sam kao klinac iz zabave crtao stripove u kojima su glavni likovi uglavnom bili neki superheroji bazirani na već postojećim superherojima, ali od svih priča koje sam ikada osmislio, jedna mi se uvek isticala kao relativno originalan koncept. U suštini, heroj koga pratimo tek saznaje da ima moći i uči da ih kontroliše, dok ga zlikovac sve vreme juri da ga ubije. Ali na kraju se saznaje da je razlog zašto taj zlikovac hoće da ga ubije to što je glavni lik na neki način zaražen i njegove moći će ga polako korumpirati i pretvoriti u zlikovca. Pa ovaj pokušava da ga ubije pre nego što je kasno. Kako vam se čini ova ideja? Omiljeni domaći filmovi i serije. Nisam gledao mnogo naših filmova, ali od onih koje sam gledao, dobri su mi Mrtav Vladan, Profesionalac, Kad porastem bit ću kengur, Parada, Mi nismo anđeli, Potera za srećkom, Lajanje na zvezde i tako dalje u sličnom fazonu. Serije ne gledam, naravno. Da li znaš ko je Ajsni Grutin? Ne, ja živim ispod kamena. Da li slušaš depresivne pesme? Ne, to mi nema smisla. Da li si ikad slušao K-pop? Ne, ja ne mogu da slušam muziku koju ne razumem. Nije mi interesantno. Mišljenje o gumenim bombonama. Previše su skupe. Omiljeni slatkiš. Sladoled. Omiljeni ukus sladoleda. Banana. Omiljene grickalice. Ne jedem grickalice. Omiljeno povrće. Krompir. Koju hranu ne voliš? Gorku. Jesti gorku hranu jedan dan ili obrisati dve omiljene igrice? Mora da ste jako nezreli ako ste pomislili da bi obrisao igrice. Da li voliš ljute paprike? Ne. Pizza ili pljeskavica? Volim oba, preferiram pljeskavicu. Gazirana ili negazirana pića? Ide ovako. Kisela voda, pa ispod toga je obična voda, pa daleko ispod toga su sva ostala pića. Šta stavljaš u tiganj kada pržiš hranu? Ne koristim tiganj kada pržim hranu. Koristim air fryer, tako da vazduh. Da moraš da jedeš samo jednu hranu do kraja života, koja bi bila? Sendvič, naravno. I to onaj savršeni. Koji je tvoj posao? Mašinski inženjer. Koji ti je bio prvi posao? Moj prvi posao je bio studentski i očitavao sam grejanje po gradu. Razmatraš li mogućnost zapošljavanja kao video editor? Bilo bi dobro za dodatni prihod, ali ne bih editovao bilo šta. Meni nije strast editovanje, to je samo nešto u čemu sam jako dobar. Viđao sam razne oglase za editore, ali sve su bili za neke TikTok videe koji mene ič ne zanimaju. Najidealnije bi bilo ako bi mogao da nekome editujem gameplay videe ili reakcije. Jer su oni relativno prosti za editovanje, ali je svakako moguće biti kreativan u editu. Kao što možete da vidite na mom drugom kanalu. Da li živiš daleko od posla kad već toliko kukaš za odlazak na posao? Vidim, nemaš nikakvog životnog iskustva kada formulišeš pitanje na taj način. Okej, uživaj dok možeš, sve će ti biti jasno jednog dana. Da li u budućnosti vidiš sebe da radiš u drugoj državi? Ako ću da se bavim YouTube-om, onda je sve jedno u kojoj sam državi. Samo mi je bitno da imam dobar net. U kojim si sve državama bio? Srbija, Hrvatska, Mađarska, Nemačka, Grčka i Austrija. Crna Gora, Bosna i Hercegovina i Španija, Italija. Slovačka, Francuska i Makedonija, Slovenija i kraj. Da li ideš na more autobusom ili autom? Kolima, naravno. Zašto bi se iko klackao 12 sati u busu kada ima svoja kola? Kako bi izgledao tvoj savršen odmor? Kod kuće sam, nemam nikakve obaveze, moje društvo je također slobodno i pikamo neki koop. Koje mesto bi najviše voleo da posjetiš? Ne želim da putujem ako ne moram, hvala lepo. Da li si obišao neko svetsko čudo? Ne i ne planiram. Planiraš li da dođeš u Hrvatsku? Ne planiram nigde da idem. Mora da postoji jako dobar povod da bih ja izašao iz kuće. Šta bi želeo da postigneš u životu? Voleo bi da mi YouTube postane posao. Ne znam da li sam do sada to spomenuo. Gde vidiš sebe za 10 do 15 godina? U svom stanu, nadam se.
Kada si shvatio da imaš disleksiju? Gledao sam video The Odd Ones Out o disleksiji i poistovetio sam se sa svim što je rekao. Onda sam pitao mamu da nema možda disleksiju, na što mi je ona rekla da je ne samo ja imam, nego i ona, a disleksija može biti nasledna. Tada sam shvatio da zapravo nisam glup, nego samo disleksičan. Koja je tvoja ličnost prema PCM testu? Uradio sam taj test nekoliko puta, ali uvek zaboravim, jer su za mene ti rezultati samo random slova. Uradit ću ga opet na streamu, zajedno sa još nekim interesantnim testovima, pa ćemo da imamo sve lepo zabeleženo. Zašto ti je crvena brada? Ja ne razumem ovo pitanje. Jel isto pitate i ljude koji imaju bradu neke druge boje? Stvarno ne kapiram što je to toliko čudno. Nikad niko nije pitao zašto Joj ima smeđu bradu ili zašto Oj ima plavu bradu. Uvek se samo moja brada dovodi u pitanje. Zašto zamišljaš sebe sa bradom? Zato što imam bradu? Zašto tvoja brada nije na bradomeru? Naravno da jeste, evo je. Najveći uspeh na YouTube-u pored 100k subscribera i omiljeno voće pored banana. Mrzim ovakva pitanja i odbijam da odgovaram na njih. I sami znate koji bih vam odgovor dao da ga niste isključili kao mogućnost, a to ste uradili samo da biste me natjerali da smislim neki drugi odgovor. E pa ne može. Ja nisam mašina i ne razmišljam u listama. Nemam u glavi u svakom trenutku sve stavke poređane od najbolje do najgore, pa da vam samo izlistam po redu. Na ovakva pitanja od mene nikad nećete dobiti odgovor. Mišljenje o TikToku i mišljenje o veštačkoj inteligenciji. To ćemo da detaljno obradimo u jednom od narednih videa. Da li podržavaš LGBT? Jedini razlog zašto bi iko imao potrebu da ovo pita jeste ako je pripadnik LGBTQ populacije ili ako je homofob. Ako ste prvo, podržavam vas. Ako ste drugo, gonite se. Kako si rešavao probleme sa debilima u školi? Ignorisao sam ih. Ako uđeš u raspravu sa debilom, onda i ti postaješ debil. Da li se slažeš sa tim da nije okej ismijevati nečije ime osim ako su političari u pitanju? Ismijevanje imena je jako detinjasto, čak i kada su u pitanju političari. Ismijevajte ih zbog toga što nisu sposobni da radi svoj posao, a ne zbog nečeg što je irelevantno. Da li bi voleo da budeš predsjednik? Ne, nisam dovoljno politički obrazovan da bi se time bavio. Da li si imao neki Lego set? Imao sam neku zgradu sa ulicom, rampom, kamionom i helikopterom na kojoj piše kargo, ali ne mogu nigde na internetu da nađem sliku tog seta. Verovatno zato što se prodavao pre 24 godine. Da li voliš hladnu stranu jastuka? Ne, ja svako večer svoj jastuk podgrejem u ogromnom veštičijem kazanu pre spavanja. Da li aktivno gledaš Skibidi Toilet? Da li bi učestvovao u nekom kvizu? Što da ne, moglo bi da bude zabavno, samo ne mislim da bi uspeo da ostvarim neki dobar rezultat. Najbolji poklon koji si dobio? Ovo. Koji ti je bio prvi telefon? Nokia 3310. Da li ćeš ikada nositi naočare? Nadam se da neću. Da li si ikada kampovao? Ne do bog. Najgluplja stvar koju si uradio kad si bio mali? Od pogrešne osobe tražiti da se prisjeća nečega. Jedino što mi pada na pamet je da sam sa 3 ili 4 godine crtao flomasterom po belom zidu misleći da će moći da se očisti, jer sam prethodno uspeo da obrišem jednu tačku koju sam slučajno napravio. Morali smo da krećimo. Jel možeš da mi objasniš kako funkcioniše Reddit? Mogu. Koje je tvoje mišljenje o novim srpskim rečima? Uopšte me ne zanima i najverovatnije ih neću koristiti. Ne zato što ne želim, nego zato što imaju manje smisla nego reči koje trenutno koristim. Ja i dalje čekam da uvedu dobar prevod za neke reči koje koristim na maltene dnevnoj bazi, kao što je acknowledge, vague, awkward i još mnogo drugih. Prevodi koje trenutno imamo za te reči nisu zadovoljavajući. Da li si razmišljao da počneš da učiš programiranje? Mislim da je svako makar jednom u životu to pomislio, ali i sad ne bih ni imao vremena time da se bavim. Pošto ste ti, Tony, Bušimir, Kipox i Kajus kao neki Avengersi YouTube-a, šta misliš ko bi bio koji Avenger i zašto? Ovo je jako interesantna ideja. Pa ovako, Tony bi morao da bude Iron Man, pošto se isto zovu. I on ima najviše subscribera. Ja bi bio Captain America, ili ti Captain Srbija, pošto sam jedini iz druge države i imam 100 godina. Kajus bi bio Hulk, zato što kada se naljuti, postane potpuno druga osoba. Kipox bi bio Hawkeye, zato što je jako koristan, ali često zaboravljen Avenger. A Bušimir bi bio Black Widow, zato što je najlepši od svih nas. Da si profesor, šta bi predavao? Najverovatnije engleski ili matematiku. Da imaš 3 želje, šta bi poželeo? Da sve umem, da sve znam i da imam novčanik koji u sebi ima novčanicu od 100 evra kad god ga otvorim. Šta bi kupio da imaš puno para? Par nekretnina i još neke sitnice za kuću. Van toga mi ništa specijalno ne treba. Da si vrhovni vladar kojeg svi moraju da slušaju, šta bi prvo naredio? Kada Drater izbaci novi video, svi moraju obavezno da ga pogledaju makar jednom u celosti. Kad će početak videa? Pa video sve vreme traje, ali dobro, ako niste stigli na početak, možemo da ga premotamo pa da ponovo pogledamo.
Kao i svaki put do sada, izdvojio sam malo vremena na početku videa da vam se još jednom zahvalim na 100.000 subscribera. Još smo tu broj... Priznajte, da nisam ja sada uleteo, jel biste stvarno sedeli i gledali ceo video iz početka? I to bi bilo to što se tiče vaših pitanja. Kao i uvek, ako sam vaše pitanje preskočio, to je najverovatnije zato što sam na njega odgovorio u nekom od prethodnih Q&A videa. Tako da možete njih da pogledate da biste saznali odgovor na svoje pitanje. Link od playliste je u deskripciji. Vidi šta je stiglo! Za moj play button se pobrinuo Rick, hvala Riče. Pismo od YouTube-a i ono što smo svi čekali. Drater za 100.000 subscribera. Moram ti da obriš. Lakše je nego što sam mislio. Pozadi je mekano, ali može se okači na zid. Dobro, to je to. E sada, kao što sam na početku obećao, s obzirom na to da je ovo specijal za posebnu priliku, odlučio sam da pored odgovaranja na vaše pitanja odradim i još nešto. A to je Drater Iceberg. Već neko vreme pokušavam da napravim ovaj video, ali nikako nisam mogao da se odlučim na koji način da ga napravim i na koji kanal da ga postavim. Za one koji nisu upućeni, Iceberg video predstavlja skup slabije poznatih ili nepoznatih informacija na određenu temu, organizovanih po slojevima prema nivou njihove rasprostranjenosti. Znači, na vrhu Iceberga su relativno poznati informacije, a na dnu su gotovo nepoznate. Za ovaj Drater Iceberg su odgovorni Brunča, Gliga, Kenzap, Cringe Lebac, Spinat i Juri. Ja sam ga malo doterao, ali oni su ga većinski napravili. Tako da jedno veliko hvala svima njima. Znam da je bilo jako teško pronaći slabo poznate informacije o meni, ali na kraju su uspeli da naprave nešto što je sasvim zadovoljavajuće. Sve njihove linkove možete pronaći u deskripciji. Sada, da ne dužimo više, prelazimo na prvi sloj Iceberga. Ovo uglavnom svi znate, ali za slučaj da postoje neki koji nisu znali, Dvater je moj drugi kanal na koji postavljam neskriptovan sadržaj. Od reakcija, do gaming videa i bilo čega drugo što mi padne na pamet. Ako do sada niste, obavezno se subscribeujte i na taj kanal, jer uskoro stiže još zanimljivih videa. Criminal Games je moj stari kanal na kojem sam snimao pretežno gameplay video od 2011. do 2018. godine. Taj kanal sam deaktivirao jer je prestalo da mi bude interesantno da pravim tu vrstu videa, a gledajući po pregledima i publika se slagala sa mnom. Kanal i dalje postoji na YouTube-u sa svim videima totalno netaknutim od kad je deaktiviran, samo što na njega nikad više neću postavljati videe. Tlo je Juboxova i moja muzička grupa i ujedno i kanal na YouTube-u na kojem su postavljene sve naše pesme. Verovatno ste do sada u Drater videima ili streamovima čuli većinu naših pesama. Evo, upravo slušate jednu. Samo niste povezili da smo to zapravo Jubox i ja. Kao i Criminal Games, na taj kanal ne postavljamo ništa već duže vreme, ali za razliku od Criminal Games, ovaj kanal nije deaktiviran, samo je na pauzi. Jednoj jako, jako dugoj pauzi. Osim što je ovo bilo moje umetničko ime dok smo pravili muziku za tlo, to je također i moj nadimak u pravom životu, što ste mogli da primetite u mojim Among Us videima. Jeste ovako stilizovano i pomalo nejasno kako se čita, ali vrlo je jednostavno. Čita se Šolin. Ne morate tako da me zovete ovde na kanalu, mnogo je bolje i lakše da me oslovljavate sa Drater, jer mi je to ujedno i handle na kanalu pa možete da me tagujete, a i kada u chatu napišete moje ime, označeno je narandžastom bojom, pa se lakše spazi. Poprilično sam siguran da se ovo odnosi na sve ljude koji su ikada gostovali u videima na ovom kanalu. Za one koji se pitaju, da. Neki od članova ekipe sa ovog kanala su se također pojavljivali u videima na Criminal Games, a to su Jubox i Dante, koji su se na starom kanalu zvali Rbov5000 i ExtremeGamer001. To bi bilo to što se tiče pubertetskog sloja, sada prelazimo na Zulufe.
Ovo se odnosi na kanal koji sam imao pre Criminal Games i koji sam spomenuo u Bušimirovom videu o iskustvu na YouTube-u. Na njega sam postavljao sve i svašta, ali nikada sa namerom da se probijem kao YouTuber. Više sam ga koristio kao arhivu svih mojih tadašnjih kreacija. Dalje od ovoga neću otkrivati, s razlogom je taj kanal ostao privatan za razliku od Criminal Games. Ovo se odnosi na svet i likove koje sam kreirao za ovaj kanal. Tu spadaju Oj, Joj, Moja mama, Einstein drugi, Čekaj malo i od skoro i Žbonglice, koje će se sigurno pojavljivati u još videa. Ovo je uvek moj odgovor na pitanja tipa kad ćeš igrati tu i tu igricu. Toliko puta sam odgovorio na ovaj način na pitanja tog tipa da je do sada postalo meme. To je to u suštini. Ako želite od mene da igram neku specifičnu igricu, ona mora prethodno da pobedi na anketi. Ovo se odnosi na streamove u kojima samo editujem videe. Razlog zašto su ovdje istaknuti je to što verovatno dosta vas ni ne zna da ovi streamovi postoje jer postanu members only nakon što su gotovi. Za sad su bili streamovi samo dok sam editovao Spider-Man video, ali bit će ih još mnogo u budućnosti. A za sve koji se pitaju zašto su members only nakon što se završe, to je da ne spoilujem video pre nego što izađe. Ako ste uhvatili stream dok je bio live, imali ste sreće da vidite mali sneak peek. Ali ako želite da ih gledate nakon što su gotovi, morate da postanete makar boj 2. Ovo se odnosi na face reveal koji svi od mene traže da uradim, iako sam ga već odavno uradio. Link od tog videa se nalazi u deskripciji, samo što neću da vam kažem koji je video u pitanju, morat ćete sve da ih pogledate da biste ga pronašli. Ovo je poznato samo ljudima koji su bili prisutni na streamovima kada smo igrali Make It Meme, gde su iz nekog razloga random reči na mimovima bile cenzurisane i umjesto njih je pisalo removed. Toliko puta se to dešavalo da u jednom trenutku više nismo ni bili sigurni da li Make It Meme cenzuriše mimove ili ljudi namjerno pišu removed radi mima. I s tim smo prešli preko svega u sloju Zulufa, sada prelazimo na jareći sloj. $13,000 sati se odnosi na igricu koju s vremena na vrijeme igram na streamovima pod nazivom Gems of War, u kojoj na Steamu imam preko 13,000 sati. Naravno, nisam svih 13,000 igrao. Veliki deo toga je bilo AFK. Kada mi slučajno ostane upaljena igrica tokom noći, ili ako je upalim na poslu na početku smene, a ona ostane upaljena tokom celog radnog vremena. Tehnički imam i više od 13,000, jer sam na telefonu sigurno nakupio jedno 1,000-2, ali nažalost, ne postoji način da ustanovim koliko tačno. Ovo se odnosi na serijal koji sam imao na Criminal Games kanalu u kojem sam u svakom videu igrao neku drugu igricu. U jednom od prethodnih Q&A videa sam spomenuo da želim da uradim novu verziju tog serijala na ovom kanalu, ali to se nikad nije desilo. Ideja mi je bila da igram random igrice na streamu i onda taj stream iseckam u video, što sam u suštini uradio sa GTA, FNAF i Portal streamovima, tako da može da se kaže da sam nezvanično već započeo taj novi Yes serijal. Taj tip gaming videa planiram da nastavim da postavljam na drugom kanalu. Ovo je stari meme sa ovog kanala gdje sam ljudima koji su me pitali da im kažem gdje tačno živim, govorio da živim na ratnom ostrvu. Ponovio sam taj meme u videu pod nazivom Ne mogu četku za WC, kada sam u jednom trenutku prikazao koordinate svoje lokacije i dosta ljudi ih je prepisalo i na taj način pronašlo ratno ostrvo na mapi. Mnogi od vas znaju da postoji nekoliko streamova na ovom kanalu koje je Panda hostovala, ali mislim da se to ne odnosi na te streamove, nego na njene streamove na Discordu. U jednom periodu, Panda je relativno redovno streamovala sebe kako prelazi igrice u posebnom kanalu, mislim da je čak ceo GTA 5 prešlo na tim streamovima. Ali nažalost, pošto su bili na Discordu, nigdje nisu sačuvani, tako da je nemoguće pogledati ih ponovo.
Pre nego što sam bilo koji video postavio na ovaj kanal, imao sam spisak ideja koje sam planirao da realizujem u videe. Prva na listi je bila kritika Borderlands igrica, što sam uradio u svom videu pod nazivom Dratterlands, link je u deskripciji. Ali druga ideja je bila video o igrici The Neverhood, koji nikad nisam napravio. Mislim da sam tada osjećao veliki pritisak, jer je Dratterlands video jako dobro prošao, pa mi je u glavi bilo da se očekuje od mene da sledeći video mora da bude jednako dobar. Zbog toga sam se odlučio da idem linijom manjeg otpora i napravio nekoliko videa koje mi je bilo mnogo lakše napraviti nego isplanirani Neverhood video. Sa svakim novim videom sam se sve više odmicao od svog unapred zacrtanog plana za kanal, ali mogu sada da vas uverim da ću taj video sigurno napraviti. Još uvek ne znam tačno kad, ali bit će napravljen, to garantujem. I s tim smo završili sve na jarećem sloju, sada prelazimo na pun sloj. Još pre nego što sam ovaj kanal preimenovao iz Oj My Boy u Drater, imao sam ideju da videi budu u obliku talk showa koji ćemo voditi Jubox i ja i da će sve biti nacrtano. Za sebe sam nacrtao avatar kojeg i dan danas koristim, a za Juboxa sam nacrtao ovog avatara. Jubox je odustao od te ideje, stoga kada sam kreirao svoj sistem ocenjivanja, ili ti bradomer, samo sam iskoristio facu koju sam već imao nacrtanu i na njoj nacrtao sve brade. U suštini, Jubox nije Joj, ali Jojev izgled je baziran na Juboxu. Ovo se odnosi na prvi video u kojem se Oj pojavljuje, a to je Lily Merdy official video. Razlog zašto se Oj uopšte pojavljuje je to što je na mestu razgovora između mene i njega trebalo da bude Juboxovo gostovanje, dok je on još uvek planirao da započne svoj sopstveni kanal. U poslednjem trenutku, kada je moj scenario već bio gotov, odustao je od ideje da pravi kanal, što je mene primoralo da ispravim scenario. U isto vreme sam iz nekog razloga napravio sliku sebe samo sa plavom bradom, pa sam odlučio da umesto Juboxovog gostovanja ubacim novog lika u Verzum, čija će funkcija biti da zna odgovor na svako pitanje i da se pojavljuje kad god mi je potrebna pomoć oko videa. Eto, i da Jubox nije bio ispala, sad ne bismo imali ova dva lika u Drater univerzumu. Ovo je meme koji je nastao još na Criminal Games kanalu u Sketcher videima, gde sam svaki put kada je nepoznata reč imala 5 slova pisao krava. Taj meme se preneo i na najskoriju igru Scriblio koju sam igrao sa Bushimirom, Kaiosom i Tonijem, gde sam čak i za reči koje nisu imale 5 slova pisao neku varijaciju reči krava. Većina vas je već upoznata sa mojim meme review videom pod nazivom memes.mp4. Nedugo nakon što je taj video izašao, ja sam se već bacio na to da pravim drugi deo. Mnogo vas je slalo mimove, bilo ih je više nego prvi put, Jubox Panda i ja smo se opet okupili i snimili ceo video, ali kada smo završili snimanje, shvatili smo da su mimovi bili toliko loši da nema šanse da od tog snimka napravim interesantan video. Nažalost, taj snimak više ne postoji, ali tada sam stekao realizaciju da moja publika nije kreativna koliko sam mislio da jeste. Od tada sam nekoliko puta pokušavao da ponovo oživim tu ideju, tako što sam pravio probne kanale na Discordu gde su ljudi mogli da šalju svoje mimove kao da ih šalju za video, samo što ih ja odmah gledam i ocenjujem kako ne bismo ponovo dolazili u situaciju da brišem snimak zbog nedovoljno dobrih mimova. Takođe sam počeo da koristim i Make It Meme partije kao test, da vidim koliko ste spremni za novi memes video, ali nažalost mi još uvek niste u to u potpunosti ubedili. Možda jednog dana ponovo probamo da oživimo tu ideju, ali prvo vi morate da mi dokažete da ste dovoljno kreativno sposobni za tako nešto. Okej, to bi bilo to što se tiče punog sloja, sada prelazimo na poslednji sloj. Ovo može da se odnosi na dve stvari. Prva je to što kad se Drater čita unazad, ima drugo značenje. I da, naravno da sam svestan toga. Ja sam sam smislio svoje ime i baš zbog ovoga sam se tako i nazvao. To nije ništa novo, o tome sam pričao još u prvom Q&A videu za 1000 subscribera. Mada s obzirom na to da je ovoliko nisko na iceberg-u, ne verujem da je to u pitanju. Mislim da se ovo odnosi konkretno na mog avatara od pozadi. Pošto ja sebe nikad nisam nacrtao tako, nego sam uvek prikazan samo spreda. Ali ipak postoji jedan video u kojem se vidim od pozadi. Ako znate koji video je u pitanju, pauzirajte ovaj video i napišite u komentarima naziv tog videa sa timestampom u kom se to dešava. Pošto ću sada da otkrijem koji video je u pitanju za sve koji ne znaju. U pitanju je video škola. Link je u deskripciji, bacite pogled i pokušajte da pronađete taj moment. Kao
Kao što ste mogli da primetite u svim mojim videima i thumbnailovima, za svog avatara sam nacrtao razne grimase koje koristim u odgovarajućim situacijama. Neke od njih sadrže obrve kako bi emocija koju želim da prenesem bila jasnija. I kada je u pitanju zbunjena faca, možete da primetite da je podignuta samo jedna obrva. Namerno sam u originalu odabrao da ta obrva bude leva, pošto ja u stvarnosti mogu da podignem samo levu obrvu. Ali više od jedanput se desilo da je bilo potrebno da mirorujem avatara, što bi onda značilo da je na zbunjenoj faci podignuta desna obrva. I to je slučaj svuda osim na thumbnailovima za recenzije čičičičice, gdje je na mojoj faci sa desne strane također podignuta leva obrva. Prvobitno mi je bio plan da uvek bude leva obrva ta koja je podignuta, ali vremenom sam na to zaboravio i gomilu puta samo mirorovao svoju začuđenu facu bez ikakvih korekcija. Kao što već znate, za razliku od mene, Oi nema ni jedan drugi izraz lica osim ovog. Isto važi i za Joja, kod kojeg jedino što se mijenja na licu je dužina brade. E pa, isto kao i za Drater od pozadi, postoji jedan video u kojem su obojica na trenutak promijenili svoje grimase i nasmejali se. Ako znate koji video je u pitanju, pauzirajte ovaj video i u komentarima napišite naziv tog videa i ostavite timestamp u kom se to dešava, jer ću opet da otkrijem koji video je u pitanju za one koji ne znaju. U pitanju je video Lily Merdi official video. Link je također u deskripciji, bacite pogled i pokušajte da pronađete taj moment. Verujem da se svi pitate zbog čega je ovo toliko nisko na icebergu, kada svi znaju šta je bio moj specijal za 1000 subscribera. E pa stvari u tome da taj Q&A video nije trebalo da bude specijal. Samo se potrefilo da je napravljen tačno u trenutku kad sam prešao 1000 subscribera, pa je postao specijal umjesto planiranog. Nameravao sam da izbacim neki potpuno drugi video kao specijal, samo što se rad na tom videu toliko odužio da su se stvari koje sam spominjao u videu nekoliko puta izmenile, što me je primoravalo da se vraćam i pravim izmjene u scenariju. A to je bilo veoma teško uraditi jer je scenariju dugačak čitave 22 strane A4 formata, a još uvek nije ni napisan do kraja. Ovo je bila jedna od najambicioznijih ideja koje sam ikada imao i proveo sam toliko sati radeći na tom videu da bi ga na kraju samo odbacio, jer je tema vremenom postajala sve manje i manje relevantna. Ideja je bila da napravim peti deo svog ultimativnog vodiča kroz Payday 2 skillove u kojem ću pričati o svemu ostalom što nisam spomenuo u prva četiri dela, uključujući priču, mape, likove, oružja, kao i tier liste svega što je na bilo koji način moguće rangirati. Ja i dalje imam sačuvano sve što sam ikada uradio za ovaj video, tako da ako ste zainteresovani da ga napravim, obavezno pišite u komentarima. Samo ako budem video veliku želju da se taj video realizuje, razmislit ću o tome da li je vredno oživljavanje ili ne. I to bi bilo to za ovaj specijal. Želim još jednom da se zahvalim svima na 100.000 subscribera. Još uvek mi je malo nerealno, ali napokon više ne sumnjam u svoje sposobnosti. Ako želite da u skorije vrijeme ponovo radim ovakav video, lajkujte, subscribeujte se, šerujte i ostavljajte komentare. Da pokažemo YouTube algoritmu da je ovaj kanal vredan promovisanja i da što brže stignemo do sljedećeg milestone-a. Također, još jednom podsjećam da kliknete na prvi link u deskripciji i pogledate igricu Folk Hero. Podržite ove predivne sponzore i pokažite im da nisu pogrešili time što su sponzorisali moj video. A ako biste odmah želeli još ovakvih videa, kliknite na neki na ekranu i ne zaboravite like i subscribe. Za kraj, veliko hvala Lovro, Mario Vrećo, Odisej, Star Guardian, Tony Baloni i Tryhard Tadej. Da biste se našli na listi, na ekranu kliknite join, postanite boj i povećajte svoj mozak.